Nedelja. Dobra pesma, dobar tekst ili melodija uvek iznova dirnu ili uvek iznova razvedre čoveka ili ga rasplaču, što može da bude katarzično. O pesmama koje voli, glumi i muzici, priča glumac Andrej Šepetkovski. To think je da razmislimo o odnosima jednih prema drugima, da sa više odgovornosti pristupimo drugom čoveku. Kada sam čuo ovu pesmu i tu ploču koju su kupili moji roditelji sa starogradskim pesmama u njihovoj obradi, jednostavno zaplakao sam se jer stvarno je jako tužna i lepa. Zaista je slikovita pesma, filmična je. Tri note, nedelja u 14:30, RTV 1.